Da, evo, ja sam rekao da nam u goste dolaze članovi grupe Kerber. Doduše, došao je jedan član, ostali su na nekim drugim aktivnostima ili u izolaciji još jedan dan. Bane, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro. Pozdrav i tebi i gledocima. Ajde, reci mi, molim te, ovo, Gale, danas izlazi iz izolacije? Koliko ja znam, sutra. Sutra, tako, gotovo je. Da. Dobro, ako nas Gale sada gledaju, puno pozdrava mu želimo i šaljemo odavde iz studija 1 televizije Bela Mi. Molim te, već svi pričaju o tom vašem 40. rođendanu. Ostalo je još par dana, četvrtak, 23. letnja pozornica, mesto događanja. Aj, prenesi nam ti sad atmosferu iz benda i posljednji raport. Bend je željen prvo svirke. Mi smo željeni još od prošle godine. A sada se ta želja poklapa sa ovim našim nekim jubilejem. 40 godina nije malo. Tako da, ono, trebao bi da bude koncert par excellence. Ono što bi, što svi mi volimo, jedva čekamo, znači, nama je to svrha i postojanja, izaći na binu, dati energiju koju imaš, ono, full, 100%, da bi narod koji te gleda, naša publika, bio također zadovoljan da oseti to naše zadovoljstvo, tu satisfakciju, biti na bini, pogotovo posle 40 godina, kad opet imaš, kad pogledaš puno... Lepo si rekao, 40 godina nije malo, ma naravno da nije malo, i retko koja grupa, retko koji bend dođe u situaciju da proslavi jedan takav rođendan i jubilej, da kažem odmah da ste vas trojca od rođenja. Malte ne. Od rođenja ste u Kerberu, Tomica, ti i Gali, je li tako? Da. Ostali članovi benda su se povremeno menjali, ali sada je tu i još kada spomenemo, je li tako? Da, mi smo kostur, što bi se reklo. Od 78. smo zajedno. Kad sam ja došao ovde na fakultet, oni se čak i od ranije znaju. A mi smo zajedno i sad, ono, nije lako s nekim da budeš ni godinu dana, a kamoli 40. Međutim, nekako, to se valjda nađu srodne duše i ljudi koji su spremni da idu na neke kompromise u životu, kao i uvek. Bezkompromisni ljudi teško da uspeju da ostvare neki dugačak, pozitivan... A morate da imate i neki kvalitet da on vas drži između ostalog, mislim, da toga nema. To, hvala Bogu, pa ima i toga, tako da je to ono što se kaže da zaokrugli priču, šlag na tortu, što bi se rekao. Evo mi dok razgovaramo i vodimo ovaj razgovor u našem studiju ide, ja ne znam, režija, da li možete da nam date malo, tako, dajte malo i ton da čujemo. Background. Ovo je, ja mislim, Beer Fest u Beogradu. Pretpostavljam, jeste, jeste. Da, jedan dobar, lepi, veliki koncert. Dobro. Reci mi, molim te, obično se, kada se prave takve jubileje, vi ste, ja se sećam tog 30. rođendana, pa ste dovodili goste i tako dalje, iza 40. će doći neko sigurno. Biće gosti, gosti su iznenađenje, ali verujte, neću da kažem ko su, ali verujte da ćete biti zadovoljni. I vi, i publika, i kogod bude, ja mislim, mene zanima, će doći Zoka iz Amerike? Zoka, kako sam čuo od Are, od njegovog kuma, je navodno i on imao neku koronu i to neki oblik gde je bio skoro mesec dana, da li u bolnici, da li u izolaciji, nisam najbolje razumeo. Tako da on sad ne može da dođe. Nama je to jako krivo, onda izgubili smo, nažalost, Dragoljuba. Da, a poslije ćete mu snimak da vidite kako je bilo. On će najvratnije da gleda. Da, a evo sad možemo i da čujemo i da vidimo malo, samo par. Dobro, ovo izgleda i evo moram i da te sada i pitam, od vas se očekuje dobra produkcija, dobra rasveta, dobar razlaz, dobra pirotehnika, svega će to biti. Biće svega, biće svega.
kako smo navikli i sebe i publiku, mislim da će biti i ovaj put zadovoljni. Drugo što je mnogo lepše meni svirati na otvorenom, na letnjoj pozornici je stvarno meni kao muzičar gušt da budem, verovatno i mojim drugarima iz benda, nekako mi je uvek mnogo lepše da se zvuk raširi po ovom prostoru. Da, i komotna je bina. Da, bina je velika, imaš mesto za sve. Sve dozvoljava. Evo sad one tehničke stvari, ja sam malo pre gledao opširniju vremensku prognozu i vidim da tamo sreda, četvrtak, petak neće biti kiše, to je vrlo važno, a mislim da i vi pratite redovno. Pratimo, to nam je rak rana vreme, ali mislim da će biti okej. Koliko vidimo one satelitske neke prognoze, da će već od srede malte ne se raščisti ovo. A inače bi mogao i da pozoveš svoje prijatelje sa tornja ovde na aerodromu da ih pitaš, pošto je tvoj hobi, da kažemo, su avioni, je li tako? Jeste, jeste. Jel se baviš time još uvijek? Još uvijek se bavim baketarstvom, više ne učestvujem na takmičenjima, ono, malo sam, čini mi se to pre, nekako je prošlo iza mene, imao sam druge stvari gde sam se više njima posvetio, porodica, onda muzika koja ti oduzme puno vremena, što vežbaš, što praviš neke nove kompozicije. Da, jer imamo nekog možda na liniji, ne znam, jer mi se učinilo, ne, učinilo mi se, dobro. Tako da sa tim sam malo stao, ono više čisto radim sebe radi, zato što to volim. Da, i ajmo sada da i ovu drugu tehničku stvar, vrlo važnu za one koji nas gledaju, a hoće da dođu na koncert, a nisu možda iz Niša i hoće da rezervišu da kupe karte, ja znam da dobar broj Leskovčana se sprema da dođe na koncert, a za ostale gradove ne znam. Pa kako doći do karata? Koliko ja znam, ima više tih mesta gde karte mogu se kupe neke knježare, ali ja stvarno... Na pamet sad ne znam, jer ja sam do juče bio u izolaciji. Čuje se valjda i po mojom glasu još uvek. Tako da nisam siguran, na neke knjižare zamolit ću Bilju da mi... Da. Indigo. Dobro. Indigo, pretpostavljam da će biti karata i pred koncert za one koji dođu taj dan. Ostavite neku količinu. Da. U svakom slučaju. Karata će biti. Da se ljudi... Za sad nas niko nije ograničio ni brojem. Zbog COVID mera, šta ja znam. I to je ta treća tehnička stvar koju sam teo da pitam, neophodna naravno u ovo vreme korone, da će se primenjivati, pretpostavljamo, one standardne neke mere. Ono što mi znamo je da, pretpostavljam da zbog gužve na ulazu ne bi bilo loše da imaju maske. Da li će da budu neki šatori sa testovima, ja to još ne znam. Da, biće sigurno kao i za... To je, kažu da je to bilo svuda, ja to sad momentalno ne znam. Ono što je do nas, mi kao rock band, znači mi smo ljudi koji se bave rock muzikom, a ta vrsta muzike podrazumeva jednu slobodu. Slobodu mišljenja, slobodu delanja, normalno ne anarhično, nego čisto sloboda kao takva. I mi ne možemo sad da nekom naređujemo da se vakciniše ili da se testira. To već dolazi do svakog od njih, posebno neka bude slobodan da razmisli šta može da učini da bi pomogao sebi, drugima, oko sebe i tako to. Tako da u to već ne smem da se ja kao član grupe Kerberi, kao čovjek koji se bavi rock'n'rollom, u to ne bih ulazio. Ali moj apel je svima da učine sve što misle da mogu da učine, da sebi olakšaju i drugima, jer ovo nije... I protok i kretanje, a i zdravlje da i bude. E, ajmo sada na ovaj umetnički deo. Šta ćete svirati, koliko će trajati koncert, da li je repertoar već napravljen ili... Otprilike smo sredili, ostavili još par nekih detalja da se dogovorimo to oko gostiju, ko, kad, gde, kako gledat ćemo da... Obično to... sa puno gostiju to zna da ti razvodni koncert, dok jedan uđe i izađe. Tako da ćemo mi gledati da to napravimo jedan ceo blok sa našim, sa ljudima koji će da gostuju na našem koncertu i da to zadrži određenu dozu dinamike, jer to je u stvari na koncertu ono što određuje uspešnost jednog koncerta, da li je bio dinamičan, da li je imao dobar uspon, padove gde treba i opet kulminaciju na kraju. Tako da se nadam da će sve to da bude za sada. Imamo još par tih nekih detalja. U globalu je repertoar spreman. Trebalo bi ovako, ako ništa drugo, oko 3 sata da bude. E sad, još se mislimo zbog
Boga mi. Hoćemo li moći to se držimo posle ovog COVID-a koji smo, nažalost, nas trojica, četvorica već. Ali bez 2,5 sata nećemo. Teško. Bez 2,5 sata nećemo da teško. Dolazimo. Da, dobro, moje društvo se sprema, rekli su mi čak i da se raspitam za karte, naravno, posle ćemo da vidimo. Očekujemo, naravno, dobru svirku, to se od vas i očekuje, svih ovih godina dobijamo dobru svirku, pa ćemo sada i na 40. rođendan stvarno da uživamo, da se podsjetimo. Mnogi koji će doći na koncert su mlađi nego što vi postojite. To je skoro Gale gledao je neku statistiku, sad pošto, hvala Bogu, po YouTube-u i po tim društvenim mrežama možda vidiš otprilike starostnu dob, oni koji najviše lajkuju ili već ne znam, koji ostavljaju komentare. Nama je sad neki deo, Boga mi, vrlo veliki, ljudi koji su između 22 i 28 valjda godina. Koji ste rodili na polovini vaše karijere. To je nešto za nas maltene, nije neverovatno, ali nisam očekivao toliki broj. Mislili smo da više to ide na neku našu generaciju koja se nečega seća. Ima puno ljudi koji su se našim koncertima upoznali, zavoleli, koliko se njih javi, ej, mi smo u braku od vašeg nekog tamo. Tako da, ovo je lepo iznenađenje. Međutim, ima i puno dece male koji dolaze na koncertu. I čak i naši vršnjaci koje je teško isterati ispred televizora i od kujne, ajde na koncert. Znaš, sve to lepo, kao gužva mu, pa ovo, pa ono. Međutim, eto, mi sad imamo nekako taj dobar krug, da tako kažem, ovih naših fanova i ljudi koji vole da dođu na koncerte, koji maltene, ono, nekad smo se smeli, znaš, kad ti kaže neko od 7 do 77 godina. Sad izgleda da smo tu negdje. Sad je stvarno tako. I ja očekujem da će da bude tako i evo, zakazujemo dakle sastanak u četvrtak od 21 sat. Da, od 21. Da, 21 sat. Ne bi bilo loše da publika ponese neku jaknicu, jer ćete trajati do duboko u noć. Pa znaš šta, uvek u tvrđavi zna da bude noć posle, čak i u avgusta kad je baš vrućina. Tako da obucite se lepo, spremite se na dobar provod, opustite se, uživajte i pustite da vaša dobra energija vam donese još dobre energije. Pustite da vas Kerber nosi. Hvala ti, Bane, što si, ja znam da muzičari ne vole baš rano ujutro da dolaze, takva je profesija, ali hvala ti na odvojenom vremenu, pozdravi sve ostale članove benda. Oni su tebe puno pozdravili. I mi kao medijska kuća ćemo sigurno ispratiti sve to što se dešava oko koncerta. Ja sam lično rezervisao 100 tamo u VIP-u i već sam od 7 sati tamo. Da, hvala ti. Sve najbolje. Da, hvala ti još jednom. Da, a mi, možda ste možete malo ovo Kerbera, ako je još uvek ovo sa Love Festa. Da, pa ćemo onda pročitati ko je dobio i ove nagrade i polako ulazimo u finish jutarnjeg programa.